Evo ti još moji. Ište da se hvata, molim. Dobro, znači vam, ne pipe raket, ne pipe raket. Mislim da je ovo bolja priča. Znači. Kaj novi tip? Ovo, je li ovo žiro stabilizac? Jesi. Ovo je jedan ovaj. Nije još on se radi na tome. Slušaj, vi? Ne, vi smo za sve. Vi ste za sve. Moram sam da ima pobezinu. Da, da, ali... Viš ima kamere od dušnice. Ima kamere za svih kamere. Ima, 365. 300 km ovaj izolizaciju bojišta. I dobro, ovo je 30 minuta, a to ovo je 20. Dobro, ovo je ovakve ne moći. Tako ne, i to je zašto mi služi ovo ovdje? Ovo je ovo sa strane. Da. Treba da bude, a ti se još nije. Pozovi se, evo. I oni su odmaknute od osnovnog. I onda kad udari drugi počet, zato su se još više i postoji mogućno nekako.